Kako kad nije lako? Naučili smo i primenjujemo brojne tehnike za bolji život, ali da li i dalje ponegde zastanemo i zapnemo? Šta onda činiti? Jesmo li nestrpljivi i koliko smo istrajni u svojim odlukama? Gost emisije za Beograd, Siniša Ubović, glumac i trener životnog razvoja. Grip i histerija zaraze. Gde su granice brige o sebi, a gde nastaje panika i iracionalno ponašanje? Kako da se pričuvaju ljudi koji pate od hroničnih bolesti? Koji su to saveti za sve građane? Imamo li epidemiju ili su mediji ti koji unose nemir? Na ova pitanja odgovara profesor Višeslav Hadžitanović. Da, evo tu smo u studiju emisije za Beograd i predočili smo vam negde, dakle na trenutak, sadržaj našeg drugog dela emisije. I govorimo o tome kako da se osjećamo dobro i kako možemo sami sebi da pomognemo. Možemo uz pomoć različitih tehnika, možemo tako što ćemo čuti nešto na YouTube-u, pogledati neko predavanje, ali i prisustvovati predavanjima u našem gradu. Siniša Ubović sa mnom u studiju emisije za Beograd. Verujem da ćemo mnoge dobre teme pokrenuti i nama i vama pomoći. Dobrodošao. Bolje te našao, hvala na pozivu. Naredno predavanje nosi jedan interesantan naziv, dakle, kako kad ne ide lako, kako kad nije lako. I to ćemo često da čujemo kad nekoga pitamo kako si, pa kako, nikako ili nije lako. Je li to bila jedna od inspiracije? To je baš bila inspiracija, zato što sam u poslednje vreme, nekako oko nove godine, pa sve, puno se pričalo o tome i šta želimo i kako da nam se želje neke ostvare, pa imamo neke ciljeve, pa imamo neke planove. I malo svi ljudi, tako tih dana, kako sam se viđao na najrazličitijim mestima sa ljudima, vidim da onako imaju taj neki žar, imaju nešto, ali vrlo brzo kroz razgovor nekako sami sebi, pa dobro, ali to ba sad nije baš to baš lako, ne, nije baš to lako, pa nije baš to izvodljivo, pa da li će uspeti, pa da li... I to me motivisalo da napravim nešto što će da bude ljudima podsticajno i zato sam i dao naziv Kako kad nije lako, a i pripremio za to predavanje koje će da bude utorak jedno ključno pitanje koje će mnogima da izvrne potpuno perspektivu upravo po pitanju toga. Nekako nam je... Čini nam se da je, kada krenemo da radimo na sebi i kada želimo da promenimo neke stvari u svom životu, čini nam se da ako pozitivno mislimo da će sve da bude lako. Da, pa samo ja onda, misli tako i je, ništa nam je da radiš. Tako je. Pa onda i kroz neke afirmacije koje ja često postavljam na svojoj stranici pa kažem sa lakoćom rešavam tu i tu situaciju, sve mi se dešava sa lakoćom i na savršen način. To ne znači, to konstantno ponavljam, to ne znači da je lako, apsolutno i sigurno je lako. Ne, ali ja afirmišem za sebe lakoću. Ja želim da što lakše prođem kroz taj proces, ali taj proces da bih prošao kroz njega zahteva da se angažujem, zahteva da pomerim neke svoje granice, zahteva da uradim stvari na neki drugačiji način, zahteva da prođem kroz neku vrstu izazova, napora, da prosto napravim korak. Jer da nema toga, stajao bih u mestu i rekao, pa dobro, verovatno bi mi onda život vrlo brzo postao. Tako je, i bio verovatno i dosadan. Pa kao, pa ne mogu sad ni ceo dan da samo ležem i da ništa ne radim. Mora malo i napora da se uloži. Ali je zato važno da nekako izvrnemo svoju perspektivu i da... Negde kroz neko pitanje, kroz neki dobar input, onako prodrmamo sebe, da se malo probudimo. Kada dođe nova godina i kada nastupe novi dani, onda nekako mi imamo i te novogodišnje odluke i promene. S druge strane, koliko je važno da promenimo ljude u svojoj okolini. Dakle, nije lako, ali nekako ljudi koji kukaju oko nas nisu dobri za naš dalji razvoj. I ako mi krenemo jednim putem i pokušavamo da rešimo određene stvari u životu, a neko drugi ti kaže, ma ajde, ma daj, šta ti, nisi još uvek dovoljno jak na tom polju. A kako onda? Kako nije kad lako. Nije lako. Da, i kako sa tim ljudima koje želiš da ostaviš u svom životu, a opet i ne? Da. To je lepo zapažanje i odlično pitanje i o tome može da se priča puno. I ti, s obzirom da je dolaziš na mnoga predavanja, uglavnom gotovo na svako, znaš i sama da se ta tema često poteže. Zato što ljudi kad krenu da rade na sebi, budu pod tim naletom, budu u toj euforiji, pod tim entuzijazmom, ali vrlo brzo primete kako su oni napravili neku vrstu skoka, neku vrstu pomeranja, primete kako svi oko njih sad i dalje stoje na mestu gde su bili. I sad bi nama naravno bilo mnogo lakše kada bi nas i oni podržali. Međutim,
to je jedan dodatni stepenik na našem razvoju. Da mi ne odustanemo od sebe zato što drugi neće da urade nešto za sebe. Da ne osuđujemo te ljude koji još uvek nemaju potrebu da na taj način razmišljaju. Da se ne ljutimo na njih i da njih ne smatramo kamenom spoticanja za sve ono što kod nas sad ne funkcioniše, nego kažemo okej. Ja dozvoljavam njima da imaju i takav stav, ali to mene neće sprečiti da ja nastavim da radim na sebi. Međutim, s obzirom da su u nama sumnje, da mi kad krenemo da radimo na sebi, svašta izlazi na površinu, zbog toga mi primetimo u stvari kako su oni negativni, kako oni zameraju, kako nas oni sputavaju. Međutim, ako shvatimo da to nema nikakve veze sa nama, da njihov stav nema veze sa nama, da njihov stav mi možemo samo da iskoristimo kao polazište da vidimo aha, pa koje ja to imam strahove unutar sebe, pa mi ih oni samo reflektuju. Jer da oni ne reflektuju strahove koji su unutar mene, ja to ne bih to video da tih strahova u meni nema. Ali s obzirom da u meni postoje sumnje, naravno da ću to da primetim. Kada izvrnemo svoju perspektivu, u tom trenutka mi zaista počinjemo da bivamo zahvalni za to. Jer kažemo, aha, pa ja radim na sebi, ja sada drugačije razmišljam, ali isto tako mogu sada da primetim šta je to u meni. Jer sve što vidim u drugima, svi nemiri koji su oko mene, mi imamo danas, okruženi smo zaista i preko medija i preko raznih, gdje god se okrene, društvenih mreža, okruženi smo hejterima, ljudima koji konstantno kritikuju. Da, sve im smeta, za sve imaju komentar. Tako je. I to je potpuno legitimno, zato što postoje ljudi kojima smetaju određene stvari. Ali ako mene to uznemirava, to što njima smeta, onda je došao trenutak da se ja zapitam zašto mene to što neko drugi hejtuje uznemirava. Zašto se ja uznemiravam zbog toga? Zašto se ja žestim? Zašto ja moram njima da odgovaram na to? Mnogo je važnije... Ali s druge strane, ako drugačije razmišljaš, onda je negdje i normalno da te to stanovište koje se ne slaže sa tvojim negdje nervira. Ako ti ne kukaš, malo ti smeta onaj koji kuka. Ne mora da me nervira. Zaista ne mora da me nervira. Ne mogu da ga ne primetim. Mogu da ga primetim. Ali ako se javi nemir, onda je pitanje šta ja to mogu da uradim da vratim svoj mir. Daleko od toga, bilo bi potpuno suludo da ništa ne primećujemo i da je sve lepo u našem životu. Pa nisu sve lepe stvari u našem životu i nisu svi ljudi divni oko nas, ali mi imamo priliku da te stvari prevaziđemo, da svoj fokus upravo vežbamo tako što ćemo da pomeramo svoju pažnju na ono što je dobro. Zašto bih, ali kako funkcionišemo mi inače kao ljudi danas, to je da mnogo lakše primetimo negativne stvari. Mnogo lakše prihvatimo negativan komentar nego gomilu pozitivnih komentara. To nam se podrazumeva. Tako je. I kad vam neko kaže da divno izgledate, vi ćete sigurno da nađete neki razlog da opravdate da to baš i nije tako, da malo baš imam i podršnjake, pa malo i nisam se naspavao i ne znam ni ja šta. Zato što nekako smo prosto instruirani kroz život, naučili smo da na taj način u stvari sebe gledamo. Šta to, a zašto? Zato što smo nekako naučeni da nije dobro da u superlativu govorimo o sebi. Da nije baš dobro da, jer Bože moj, kako sad mi da hvalimo sebe? Uobraženi smo, egoistični. Ali to zaista nema nikakve veze ni sa kakvim egoizmom. Voli bližnjeg svog kao sebe samog. I onda taj deo drugi potpuno zaboravljamo. Da. Kao sebe samog. Zašto je problem da sebe prihvatim, da sebe zavolim? Kako mogu uopšte da vidim nešto dobro u nekom drugom ako u sebi ne mogu da primetim to dobro? Zato i mislim da jeste vreme u kom, ovo je najdivnije vreme u kom živimo, zato što su nam mnoge informacije dostupne. Imamo mogućnost, brže i lakše. Tako je, mnogo brže da dođemo do toga. Samo je sada pitanje šta ćemo mi da radimo i koliko ćemo mi da istrajemo. Ali ako primetimo sve te stvari oko sebe. I ako ništa drugo, ako i ne znamo šta da uradimo, ali bar budimo zahvalni što nam dolaze te informacije na put, pa onog dana, onog trenutka kad budemo spremni, rešit ćemo i tu situaciju, i ovu, i ovu, i ovu. I prema tome, ako vežbam zahvalnost na svim porukama, na svim znakovima pored puta, mnogo pre ću da stignem tamo gde treba da stignem, nego ukoliko automatski, kako vidim da nešto nije dobro, svu pažnju usmerim ka tome i krenem da tu
da tu negativnost u stvari uvećavamo. Kako je govorila baka, polako pa će sve biti brzo. Pa će sve biti brzo. Da, strpljenje je jedna od važnih stvari takođe. E sada, dakle, Hotel Frankensteiner u utorak 24. je li to? 24. u utorak u 19 časova, tako je. Da, kako kad nije lako, jel? I sada ljudi kada gledaju nas ovde, pa kažu lako je njemu da priča, mnogo to se u superlativu i ovo ovde što ga pita, sve to lako i lepo reći na televiziji i na televiziji zaista nekako, kako kažem, lakše izgovarati određene stvari. Međutim, ono što ti govoriš na svojim predavanjima jesu tvoje iskustva da u tvom životu nije uvek cveće i drveće, kako kažu. Odnosno da sada neke tehnike do kojih si došao, koje si naučio, lakše primenjuješ i tako svoje teške trenutke, ako tako možemo da ih nazovemo, prevazilaziš. To je negde važna, čini mi se, poruka ljudima. Pa ja mislim da negde, zato valjda ta predavanja i rastu do te mere da jednostavno je sve više ljudi koji dolaze na ta predavanja, jer šta ljudi vole i šta sam ja shvatio iz svih ovih godina rada sa ljudima, a to je da vole da prepoznaju nešto, da ne bude samo puko predavanje u kom ja neku filozofiju prosipam sa scene. Ako ljudi ne osete da sam ja neko koji isto tako prolazi kroz neke životne problematične situacije, kroz neke izazove, kako god da ih zovemo, da ako ne mogu to da prepoznaju, onda ne mogu ni da se identifikuju i onda se pravi ta barijera, onda sam ja neko ko je na sceni, ko je super uspe u svemu i onda imam tamo neke ljude kojima ja treba da kažem kako oni treba da žive. Međutim, zaista mislim da ako ne postoji odnos između mene i ljudi koji su tamo, da smo u isto vreme i jedni i drugi i učitelji i učenici, ako toga nema, onda ne bi sve to ni išlo na tu stranu. I ja zato, meni mnogi kažu, pa kako ti tako otvoreno na tim predavanjima pričaš o tim nekim svojim životnim iskustvima? Pa kako si mogao da ispričaš ovo? Pa kako si ispričao ovo da su ti, ne znam, isključili struju ili da... Da, da. Ali, to da ne pričam, ali zašto da ne kažem ako mogu da dođem ispred i ako mogu da kažem da je u trenutku kada mi se najlepša stvar dešavala u istom danu mi se desi i nešto najružnije. To je nešto što se dešava, to je život. To nije neka kapsula u kojoj smo pa smo u hibernaciji do ne znam koje godine pa uživamo. Jednostavno, život je satkan od uspona i od padova, ali snaga čoveka se ogleda u tome da se nosi sa svim tim situacijama, da i kad nije lako, da nađe lakoću da prođe kroz taj period. Mi ne možemo da eliminišemo periode u kojima smo, ne možemo da životne situacije... Ja sam u avgustu mesecu, kada mi je umrla moja baba Zorka, zen budista, u tom istom danu kada je ona umrla, ja sam primio informaciju o 4 smrtna slučaja i tog sam se dana vraćao sa mora. Vozio sam kola sa svim tim informacijama, sa 2 dece iza, sa suprugom napred i vozio 8 sati do kuće gde idem da dočekujem i goste. To su stvarno teški trenuci, ali to su trenuci u kojima moramo i da nađemo snagu da idemo dalje i da prođemo kroz to i da ne kažemo, i da prosto sebe ne zatvorimo u tom trenutku, ali daleko od toga da ne prolazimo i kroz bol, i kroz patnju, i kroz sve ono što je normalno. Nekako samo se na pogrešan način percipira danas jer se atakovani smo tim pozitivnim pristupom i onda ljudi misle da moraju konstantno da budu pozitivni. Jer ako ne zamišljaju samo pozitivno, ode sve u propast. Međutim, nije to baš tako, zato što tada, ako takvu informaciju konstantno ljudima dajemo, mnogi ljudi onda postanu frustrirani zato što ne mogu da održe taj visok nivo pozitive, jer to je suludo. Zato što se život dešava. Ali samo je važno kako da kroz određene tehnike, koristeći neke alate, da jednostavno malo sebi pomognem i olakšam u tom periodu. To je nešto što je važno. To je negde esencija, čini mi se jako važno pomenuti. Ko nas je ili neke ljude negde usput naučio da ne treba da se pokazuju svoje ranjivosti, da ne treba da se bude autentičan, nego da se foliramo da smo neko drugi i da ukoliko nekome pokažeš emocije, taj neko po znacima navoda može da zloupotrebi tvoje emocije. Šta znači u takvoj konstelaciji zloupotrebiti emocije? Meni to stvarno nije jasno. Ja kada mi neko kaže pa kao izdali su me, prevarili su me, zloupotrebili su nešto moju dobrotu. Mislim,
Ja stvarno ne verujem u to. Stvarno ne verujem u to. Ne verujem nekako. Ne verujem da iko želi da zloupotrebi nešto što sam moju dobrotu. Ja ono u šta čvrsto verujem jeste da svako radi za sebe onako kako misli da je najbolje. Što ne mora da bude uopšte dobro za mene, ali ja moram da shvatim da niko ne radi ništa zbog mene, nego svako radi nešto zbog sebe, kao što ja radim stvari zbog sebe. Negde da sebe zaštiti, tako da je, sebi pomogne. Tako je. Da... I mi kroz život idemo i učimo da preživljavamo najrazličitije bolne situacije. Kad vidite neku osobu koja je, uslovno rečeno, eto, kako bi je neko definisao kao zlu, kao osobu koja pravi... ne znam kakve situacije. To je osoba kojoj je najviše potrebno ljubavi. To nije osoba koju treba odbaciti. To je osoba za koju moramo da imamo malo razumevanja. To ne znači da treba da je grlim i ljubim zato što mi je nanela bol, i uradila, nanela bol. Ali treba da razumem i da shvatim da i ta osoba isto rođena kao i ja, kao jedna beba iz čiste ljubavi i koja je samo bila i tragala kroz život za ljubavlju, ali šta se dešavalo na putu tih osoba mi ne znamo. I najlakše je osuditi i najlakše je reći jeste oni su krivi, oni su ovakvi ili onakvi. To je najlakše. Ali da li to što ću da osudim nekoga meni pomaže da ja idem dalje, to je sad već potpuno druga priča. Ali ako sagledamo da i ne shvatamo lično tuđe postupke, nama će biti lakše. To ne znači da se ništa nama loše neće desiti. Dešavaće se, ali je samo pitanje kako ćemo mi sa tim da se nosimo, kako ćemo mi da prođemo kroz to i kako ćemo mi nekako da se izdignemo iznad tog bola, iznad te potrebe da opravdavamo tu svoju ozlojeđenost, u svoju ljutnju. Tako je. Da. Pre nego što pozovemo ljude... Malo smo koji su... u teške teme ušli, da, pa dobro, Bože, za ovaj petak. Ali obično nekako, nam je uvek... jel? Kako je kad da, nije lako? Da, da, kako jel? Kad nije lako. Da, da, baš smo dali jedan... Da zaokružimo ovu priču pitanjem samopouzdanja. Na koji način uz tehnike rada na sebi, vraćanja ka sebi, raste naše samopouzdanje? U velikoj meri. Zato što kad radimo na sebi, mi se okrećemo onome što jeste unutar nas i onim potrebama našeg bića, potrebama našeg srca. I što više spoznajemo sebe, što više sagledavamo sebe, lakše nam biva da prepoznamo koje su naše istinske potrebe. Kad krenemo da sami zadovoljavamo te potrebe svog bića, mi počinjemo da se osjećamo sigurno. Mi počinjemo da dišemo, mi počinjemo da se osjećamo slobodno. Taj osjećaj slobode nama daje sigurnost i samopouzdanje. Ne osjećaj neke lažne napumpane sigurnosti, već osjećaj koji dolazi iz ćelije, svake ćelije našeg bića gdje se mi osjećamo sigurno. Osjećamo se sigurno kad smo zadovoljni sobom, kad ispunjavamo želje svog srca. I samopouzdanje je nešto što je svima nama potrebno. I svako od nas, ima koliko da radi, desit će se i dolazi u situacije da bude u trenutku možda šta sad da uradim. To su normalne, kako, tako da, je, to su normalne stvari. Ali tada se samo preispitamo i vidimo šta mi je u stvari ovdje stvarno važno. Šta je ovdje važno? Da li je važnije da ostavim utisak ili je važno da postignem određeni dogovor, da ostvarim određeni rezultat, da ostvarim neku dobru saradnju? Šta je primarno? I kada shvatim da je ostavljanje utiska zaista nešto najmanje važno, onda kao da neki slojevi padaju sa nas i to nam bude... Onda osjećamo zaista olakšanje i onda možemo i komotnije i sigurnije da pričamo. I zato je važno da imamo taj kontakt sa sobom, da mi osluškujemo svoje potrebe i da malo više razumemo sebe. A ne da čekamo da nas drugi razumeju i pohvale i da nam kažu gde nam je mesto. I da nam drugi reše probleme tako naše. Je, tako je. Hvala puno, Siniša, da pozovemo Beograđane i goste Beograda, a kod tebe su česti gosti iz drugih gradova ove zemlje, da dođu. Dakle, 24. januar, Hotel Falkensteiner, ako ima još mesta. Ima još uvek mesta. Ima još uvek mesta, a mislim da ih već sutra neće biti. A ono što bih samo želeo onako ekskluzivno da najavim, to je nešto o čemu ću pričati upravo na predavanju i ljudi koji budu na predavanju će dobiti i neke specijalne tu uslove. Ali 24., 25. i 26. marta upravo na polju motivacije organizujem najveći motivacioni trening ikada na našim prostorima. Radim nešto što sam kao i sa predavanjima pre 3,5 godine krenuo kao nešto što je bilo potpuno novo i drugačije. Ovog puta želim da ovom gradu, ovoj zemlji, jer će biti ljudi iz cele zemlje i celog regiona, da pružim najkvalitetniji, najsveobuhvatniji motivacioni trening. Kako da podignemo nivo svoje motivacije, kako da održimo svoj nivo energije i kako da idemo ka vrhunskim rezultatima na našim životnim poljima.
Trening se zove total motivation, totalna motivacija i u podnaslovu je energija, motivacija, rezultati. Pričat ćemo o tome. Imamo vremena do tada. Imamo vremena i jedan dan. Ne bih želeo više ništa o tome, ali eto, čisto da znaju ljudi. Hvala na ovoj ekskluzivi i na ovoj najavi. Nastavljamo nakon ekonomskog propagandnog programa.